Marko Milić, trener fudbalera Crvene zvezde, sa nama. Čestitam, plasirali ste se u četvrtfinale, osvojili ste grupu A. Nije bila lagana utakmica danas, ali videli smo dosta izmenjen sastav u odnosu na ono prvo kolo protiv Maribora. Pre svega hvala. Pokušali smo malo da zarotiramo neke igrače, da razigramo što više, jer svaki igrač će nam biti potreban. Biće nam naporno, odnosno predstoji nam naporan period, tako da pokušali smo da razigramo sve igrače i da odmorimo, da kažemo, neki igrači koji su odigrali veći deo minuta. Za vas će i zapravo za ekipe koje su igrale prvog pa trećeg dana, a proći će dalje, biti veoma nezgodno. Ako posebno, zato što znamo da svi žele da dođu do finala. Znači imaćemo po 5-6 utakmica, odnosno 5 utakmica u 6 dana. Igrači su pripravljeni na to. Svaka utakmica je nova epizoda i zahtevi se moraju poštovati u igri. Ko može da ispoštuje, ostaće tu, ko ne može, neće biti tu, i to je jednostavno tako. To je Crvena zvezda i opet kažem, ko može da ispoštuje zahtjeve, on će biti tu. Za njih je ovo generalno, na neki način možda i generalna proba za sledeću sezonu. Omladinska liga je izuzetno zahtevna u Srbiji i svi oni znaju šta znači da se igra za veliki klub. Tako je, da kažemo, i naš drugi klub Grafičar je uspeo da izbori plasman u Omladinsku ligu, tako da ćemo imati još veći broj igrača u rotaciji koji će igrati i za Grafičar i za Zvezdu. Svi oni negde traže svoj neki put, da kažemo, do prvog tima Crvene zvezde. Posle sledeće utakmice znaćemo s kim igrate, pošto je to grupa u kojoj apsolutno ništa ne znamo još uvek. Tako da u svakom slučaju vidimo se sutra. Hvala.